svima, svim na svetu i svime što ima. Da te nikad nisam htio, da je nisam. Gdje ti smijeti? Ti mi Mišu baci na YouTube. Evo zaklijet ću se ja pred svima. Gdje snima paparaco, baja? Ti bi to čilo nešto urodilo. No čilo, znaš što čilo? Kako je značila, vama? Dobro, mene nije snimala. Ajde, ko će da peva? Baki, ajde, Baki, ti, Rankova čepeve. Ja sam nisam stavljala. Rankova čepeve. Ne. E, znaš što mi je čudno? Što? Znaš što mi je mnogo čudno? Prođem, prođem ceo voz, svi spavaju, jedin ovaj, ovaj ovdje, kupetić. Jedi ga mi ti mami cupić! Mi su ono već 20 minuta sigurno. Šta šta je? Šta ti snimaš, alo, spavaj to, alo. Očekamo da prođe Baki. Vozo. Očekamo da pevaš. Ti, nisi ti više, i što mi je najbolnije, nikom na svetu kao meni nije, nikom ne teške nove maske kiše, a ti ne pitaj kako mi je. Jer ti nisi ti više. Kažu da me varaš. Pa šu pizdu man. Alo. Zašto? Ajde, opušteno. Zatvaramo. Ne, no problem. Ja sam ovdje, šef. Čuti ti sam malo tiš. Paži, paži. Aj, uđi za tvoje, da zatvore vrata. Neću. Kažu. Ček, ček, samo za nju. Samo za nju. Ciganka me majka rodi. Kažu mi da si zavoljela drugog i da ti ništa moj drago nije, jer ti me pitaš kako mi je. Godine prolaze, laste mi ne dolaze. Ne! Aj, ti me iznevjeri. Aj, pusti me neko to zvuk.